Poštovani gledaoci i slušaoci, dobrodošli na kanal Lice Balkana. Ukoliko još uvek niste postali naš pratilac, to možete učiniti klikom na dugme Prati ili Subscribe. Naravno, ne zaboravite da uključite i zvonce kako bi vam pravovremeno stizalo obaveštenja o našim najnovijim videima. Hvala na podršci. Izgleda da je sve gotovo. Tajne službe postavljaju Bajdenu predsedničko obezbeđenje. Tajna služba koja je zadužena za bezbednost američkih predsednika šalje tim agenata koji će dodatno pojačati obruč oko Joea Bajdena. Kako navodi Washington Post, tim agenata tajne službe poslat je u Wilmington u saveznoj državi Delaware kao pojačanje koje će dužnost preuzeti danas. Njihov zadatak je da zaštite Joea Bajdena dok se njegov izborni štab priprema za mogućnost da uskoro proglasi pobedu na američkim predsedničkim izborima, potvrdila su Postu dva upućena izvora. Novi tim formiraće zaštitni balon oko Bajdena nakon što su iz štaba demokratskog kandidata javili tajnoj službi da će nastaviti da koriste konferencijski centar u Wilmingtonu još najmanje jedan dan. Očekuje se da će se Bajden baš iz tog centra obratiti američkoj javnosti. Portparolka tajne službe Catherine Milloan odbila je da komentariše te navode Posta i naglasila da tajna služba ne izlazi u javnost s planovima zaštite predsednika ni predsedničkih kandidata, preneo je Index.hr. Predsednik Sjedinjenih Američkih Država bi mogao da se ponovo kandiduje za predsednika na narednim izborima 2024. godine, ukoliko izgubi od Joea Bajdena, tvrde izvori bliski republikancima. Trumpov bivši savjetnik Brian Lanza je rekao za BBC Radio 4 da će Donald Trump možda ući u trku za izbore kroz 4 godine. Eventualni tesan poraz bi samo ohrabrio Donalda Trumpa da se ponovo kandiduje, a republikanci bi se verovatno složili sa tim. Bajden će možda dobiti priliku da vodi Sjedinjene Američke Države kroz pandemiju koronavirusa, a vidjet ćemo da li će biti uspešan u tome ili ne. Također, ne postoji niko među republikancima ko bi izazvao Trumpa na stranačkim izborima, rekao je Lenza, prenosi Tanjug. I ugledni list Business Insider je došao do sličnih saznanja. Trump će se najverovatnije kandidovati opet ukoliko izgubi od Joea Bajdena. Mislim da će se Trump ponovo kandidovati u slučaju poraza, citirao je Business Insider neimenovani izvor iz redova republikanaca. Trump će na narednim izborima imati 78 godina, pa se postavlja pitanje da li će republikanci dozvoliti da se on kandiduje opet. Nisam neki fan Trumpa, ali nisam ni protiv njega. Kada gledate njegovu mehaniku, on je upravo osvojio Super Bowl, MVP i Oscara, makar izgubio trku za predsednika, rekao je još jedan republikanac za Business Insider. Kandidat demokratske stranke Joseph Joe Biden vodi u državi Georgija na osnovu 99% prebranih glasova na predsedničkim izborima u Sjedinjenim Američkim Državama. Kako navode agencije, Biden ima prednost od 917 glasova u odnosu na predsednika Donalda Trumpa u jednoj od ključnih država. Brojanje glasova se, kako se dodaje, nastavlja. U Pensilvaniji prednost Bajdena u odnosu na Trumpa iznosi više od 7000 glasova na 95% prebrojanih listića. Bajden je do sada pobedio u 22 od 50 saveznih država i distriktu Kolumbija i osvojio 264 elektora. Njegov rival, republikanac Donald Trump, pobedio je u 23 savezne države i skupio 214 elektorskih glasova. Trump je na brifingu za novinare tvrdio da na prevaru pokušavaju da mu oduzmu drugi mandat, piše Glas Amerike. Ukoliko računate legalne glasove, ja lagano pobeđujem, a ukoliko računate nelegalne, onda oni mogu da pokušaju da nam ukradu ove izbore, rekao je Donald Trump. On je proveo 16 minuta u sobi za brifinge novinara u Beloj kući, navodeći da su vojstva koje je imao u neopredeljenim državama preoteta u tajnosti, dok se brojanje glasova nastavlja. Predsednik zaostaje za bivšim potpredsednikom Sjedinjenih Američkih Država Joeom Bajdenom u ukupnom broju glasova na nacionalnom nivou, ali što je još važnije i u raspodeli glasova u elektorskom koleđu, koji će u stvari odlučiti pobednika. Trump nije odgovarao na pitanja novinara, a tri vodeće američke televizijske mreže prekinule su prenos uživo,
dok je iznosio više nepotvrđenih tvrdnji o prevari, optuživao demokrate da pokušavaju da ukradu izbore i iznosio netačne tvrdnje kako republikancima nije dozvoljeno da posmatraju brojanje glasova. Nećemo dozvoliti da korupcija ukrade tako važne izbore, zarekao se Trump, objašnjavajući da je bio spreman da tera ceo slučaj do Vrhovnog suda Sjedinjenih Američkih Država. Predsednik je takođe krivio lažne ankete pre izbora 3. novembra za koje je tvrdio da su korišćene da zadrže njegove pristalice kod kuće. Trumpove tvrdnje bez dokaza da Biden i korumpirani glasački aparatus država sa demokratskim guvernerima kreira ogromnu prevaru brzo je izazvao prekor i kritike kako onih koji kritikuju predsednika, ali i onih koji ga podržavaju. Rick Santorum, konzervativni politički komentator, rekao je na kablovskoj televizijskoj mreži CNN da je veoma uznemiren zbog Trumpovih komentara. Nazvao je Trumpove lažne tvrdnje o prevari na izborima opasnim i dodao da brojanje ranije pristiglih glasova nije prevara. Senator Mitt Romney, bivši republikanski kandidat za predsednika, koji je Trumpov kritičar, takođe je reagovao na Trumpovo odbacivanje procesa brojanja. Prebrojavanje svakog glasa je u srcu demokratije, napisao je Romney na Twitteru. Ukoliko ima navodnih neregularnosti, one će biti istražene i na kraju razrešene na sudu. Imajte veru u demokratiju, u naš ustav i američki narod. Senator Bernie Sanders, bivši demokratski predsjednički kandidat, kritikovao je Donalda Trumpa zbog toga što podriva legitimitet izbora. Pre nego što se Donald Trump obratio, predstavnici njegovog izbornog štaba podneli su tužbe u ključnim državama, tvrdeći da je ugrožen integritet izbornog procesa. U seriji tvitova, dok mu se put ka pobedi sve više sužava, predsednik Donald Trump, koji je dan proveo u Beloj kući, proglasio je bez osnova da se bilo koji glas koji je stigao posle 3. novembra na dan izbora neće računati. Tu objavu Twitter je naknadno označio natpisom koji se poslednjih dana često ponavlja uz Trumpove tvitove. Deo ili celokupan sadržaj podeljen u ovom tvitu je osporen i mogao bi da bude obmanjujući u vezi sa izborima ili drugim građanskim procesom. Trump je na Twitteru tvrdio da će njegov tim osporiti rezultat u državama u kojima je Biden nedavno proglašen za pobednika zbog navodne izborne prevare. Trump je u tvitu naveo da ima mnoštvo dokaza za sve to u medijima. Prethodno, Donald Trump je na Twitteru tražio da se okonča brojanje glasova, koje kontrolišu pojedinačne savezne države, a ne federalna vlada. Nekoliko država ima zakone koji dozvoljavaju da se glasački listići koji stignu posle izbora računaju ukoliko imaju poštanski žig do dana glasanja. Svaki glas mora da se prebroji, rekao je Biden u kratkom obraćanju iz Wilmingtona u Delaware-u u četvrtak popodne. To je ono što ćemo sada da se postaramo da se uradi. I tako treba da bude. Demokratija je ponekad haotična. Ponekad traži da budemo strpljiviji takođe. Zajedno sa svojom potpredsedničkom kandidatkinjom, senatorkom Kamalom Harris, Biden je dodao: "Ne sumnjamo da kada se brojanje završi da ćemo senatorka Harris i ja biti proglašeni pobednicima. Zato vas sve molim da ostanemo mirni. Sve ljude molim da ostanu mirni." Od dana kada su održani izbori, Trumpov izborni štab podneo je ili objavio da podnosi tužbe u nekoliko država, iznoseći različite navode u procesu glasanja ili brojanja glasova. Do sada nijedan sudija nije doneo odluku u korist predsednika. Nekoliko tužbi su vrlo brzo odbačene u Džordžiji, Michiganu i Minnesoti. Izborni štab predsednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa uspostavio je telefonsku liniju za dolazne pozive u vezi sa navodnom izbornom krađom, dok Bidenov tim nastoji da privoli pristalice i saveznike da potvrde legitimitet izbora. CNN navodi da je Donald Trump postupak prebrojavanja glasova okarakterisao kao zaveru za krađu izbora, a uspostavljanjem telefonske linije pokušava da opravda svoje tvrdnje. Biden, koji više od tri decenije priželjkuje osvajanje predsedničke funkcije, moraće da se bori za legitimitet sopstvene pobede ukoliko ona bude proglašena. Dok se glasovi dalje broje u njegovoj rodnoj Pensilvaniji, njegovi savjetnici iza kulisa nastoje da privuku njegove pristalice i što je još važnije, republikance da pomognu u potvrđivanju regularnosti izbora, prenosi Tanjug.
Bajdenov štab je nakon sinoćnjeg Trumpovog obraćanja u Beloj kući započeo plan koji je danas u toku kako bi privoleli njegove stare saveznike u Senatu da govore o legitimitetu izbora. Očekuje se obraćanje demokratskog kandidata javnosti, ali nije precizirano kada bi to moglo da se desi, navodi CNN. Predsednički kandidat Joe Biden je u obraćanju iz svog štaba u Wilmingtonu u državi Delaware rekao da se svaki glas mora prebrojati i zamolio američke državljane za strpljenje. Biden se na konferenciji za novinare pojavio u društvu senatorke Kamale Harris, koja će biti potpredsednik Sjedinjenih Američkih Država ukoliko demokratski kandidat pobedi na izborima Donalda Trumpa. Senatorka i ja se osjećamo veoma dobro i sata u sat. Trenutno stanje je vrlo dobro, nemamo dilemu da onog trenutka kada se glasovi prebroje do kraja, da ćemo senatorka i ja biti proglašeni pobednicima. Zato, molim vas ljudi, ostanite smireni. Brojanje se mora završiti, a verujem da ćemo uskoro znati i rezultate. Hvala vam na strpljenju, rekao je Biden, prenosi CNN. On se pojavio na konferenciji za novinare posle sastanka sa predstavnicima zdravstva, a tema je bila koronavirus. Naša srca su uz svaku porodicu koja je izgubila nekog člana familije zbog ove užasne bolesti, dodao je Biden, a prenosi Tanjug. Za sam kraj ove priče, tim Lice Balkana vam poručuje da mislite svojom glavom.